Dobro veče i dobrodošli još jedno uživo uključenje Čovjeka parfema, ovog puta malo kasnije nego inače što se očekuje. Zašto? Zato što sad imate novi Reels i novi TikTok na mojim profilima. Pogledat ćete posle kad završimo live. A sad malo da vidimo ko je došao na večerašnje uključenje, na večerašnji parfemski čas. Ne mogu da kažem da je baš neko ozbiljno predavanje večeras jer ćemo biti tu malo da se opustimo. Zašto? Zato što je bio čovjek parfem rođendan, odnosno zato što je moralo se popije, jel te? Pa ćemo večeras im ovaj malo popiti. Bog, dobroveče, dobri moj, pozdrav Vasilije, zdravo maskulin plurijel. Čekaj bre, dođi ti prvo na uključenje da se malo okupi ekipa, pa ćemo onda let's go. Ljudi, ajmo, standardno već znate, pišite odakle ste, gde se javljate. Pozdrav iz Novog Pasara. Pozdrav Ivan Delija, pozdrav Filipe. Upadajte, bit će otvaranje poklona, to je ono što će biti interesantno, zato vidite ove kese ovde. Pričat ćemo o specijalnom parfemu, tako da pozdrav sa Karavurme. To je to, već ćemo možda počne live. Hvala ti, brate Burazeru. Ko je to veše? Dejan, brate Burazeru, kakav sam ja car, brate, nisam ni počeo da pijem. Dejan Dej sa Karavurme, sad može da počne sve. Trošarina, kakav car, brate, mogu si je kažiš iz BG, nisi morao baš konkretno, dakle si, pozdrav iz Sarajeva, pozdrav Nermine, gde si Viktore, Stefan Gulović, pozdrav Požarevac Miloš, Grof, pozdrav, samo upadajte, braćo moja, ovo će biti poprilično opušten live, kao što možete vidjeti sa ove slike. Čestitam na 55.000 subscribera, hvala ti Burazeru, samo upadaj, možda još veće oduševljenje će biti 46.000 pratilaca na Instagramu jutros. Pozdrav iz Požarevca, desi Vukašine, brate moj. Šabac, kaže Filip, Mirko Gajić, pozdrav Viktore, kupio par iskone vole gante, koleginica mi rekla da mirišem na seks. Jel to ovaj ovde, Burazeru? Jel to ovaj ovde? I zašto da? Brate, jel sam vam rekao? Evo me, samo upadajte, pozdrav sa Koteža Šmeksi, pozdrav sa Bulbodera. Brate, imao sam jednu ribu, tačno nije, ona je živjela u Bulboderu nego njena baba, ja sam se popio tamo, Bulboder ima najjači pogled na ceo BG, bukvalno kao orlovo gnezdo. Pozdrav iz Hercegovine, Stipe Stipić, pozdrav za, odneseš oneta, brate moj, Vorkapiću, upadaj na live, Jean-Paul Gaultier, čekajte ljudi, čekajte, pozdrav iz Pariza, oui, monsieur, dođi. Ili imaš neki dekanti za Karavuru? Brate, znaš da ću morati da te častim, znaš? Vidi, ja to inače kad me neko pita nikad, jer znači uvijek hoću ja da poklonim, ali pošto si sa Karavurme, sredit ću ti jedan dekan, nemoj da briješ. Bacite like, pozdrav iz Kelna, kako kažu oni, nije, ne kažu si, nego kažu, kako kažu Nemci, da, ja. Upadajte ljudi, samo upadajte, pozdrav iz Kelna, ozbilj, pozdrav Buras BG, pozdrav iz Makedonije, brate, mnogo smo jaki, evo, čekaj, brisar i počeo već 100 ljudi, ajde ljudi, vi lepo upadajte, pozdrav iz Starog Gradska Kosovo, ljudi, hvala vam puno što ste došli, upadajte, ovo će biti live, znači imamo gomilu poklona da otvorim u ovom live-u, na 100 lajkova otvaram poklon, tako da lupite like dugme svi, svi lupite like, pozdrav iz Francuske, ui, pozdrav iz Bora, Soko, gdje je sok od meda? Brate, Goše, ajde lupi like i kad stignemo na 100 lajkova, među ovim kesama mislim da se nalazi ono što ti želiš. Što ovako kasniš, pita Matej Petrovski. Brate, znaš zašto kasnim? Zato što sam editovao Reels koji sada možete da vidite na mom profilu. Tiče se Dana muškaraca. Ljudi, ajde, ljubio vas brat. Čekaj da nazdravimo, ljudi. Koliko imamo muškaraca ovde? Pozdrav iz Nemačke. Ujebote. Ovo je bilo spontano. Dobre, au, brate. Si otvorio kamrak? Nisam još, brate. Pozdrav iz Nemačke. Imaš ti Bad Boy Parfum? Nemam, ali to je najbolji. Ajmo, čekaj, gledaj ovo. Ljudi, s obzirom da ovde ima mnogo muškaraca, više nego žena, realno da se ne lažemo. Braćo, šta je danas? Ljudi, ajde vidimo ovako, pre nego što, koliko traje Paris Corner sa slike? Paris Corner sa slike traje, po mom iskustvu, minimum 6, oko 8 je najrealnije. Baš je sladak i mnogo je jak i mnogo je seksi. Samo da vidimo ovako. Dakle, šta sam teo da vam kažem? Ljudi, ajde pre nego što počnemo sa live, polako,
pre nego što počnemo sa live-om, lupi like dugme, na 100 lajkova otvaram poklone ovde. A da vas pita brat, šta slavimo mi braća danas? Šta slavimo? Šta slavimo? Ko je danas praznik, ljudi? Ajde, znači, nemojte sada vas bijem, niste gledali moj novi live. Sad smo na 30 lajkova, znači još, to jest, još 70 lajkova, ljudi, još 70 lajkova otvaram poklone. Ljudi, neka mi neko kaže šta, nije dan samaca. Kakav si, Filipe, dan? Evo ga, Miloš Aksić kaže dan muškaraca. Tako je, bre, ljudi. 19. novembar, dan muškaraca. Ajde, ljubi vas, brat, i fudov rođendan. Aj, živeli. Je legit uzeti sa proiparfum.rs? Joksa kaže, brate, ne samo da je legit, nego proiparfum ne samo sam ja kupio i testirao, nego je proiparfum... Ovaj parfem je sponsor, brate, današnjeg live-a, ali opet, kažem, mislim, već su došli ljudi na live, tako da možemo da... Neki bata je pitao gde da uzem dekan Diorom Intensa. Ja sam bio ubeđen da sam vidio da ima ovde, brate. Evo ti Diorom Intensa. Evo ti, za Soma i 200, brate, dobiješ 10 ml Diorom Intensa. Viktor, da li možeš Celestial za posao? Da, ali molim te, ne preko dva spreja, mnogo jak parfem. Međunarodni dan muškaraca. Gde napunim neke parfeme brenda Paris Core Nemec u Makedonija. Brate, ja ne znam, ja sam u Srbiji kupio, tako da... Dobro večer, dame i gospodo, vešće Red Tobacco. Mišljenje je Red Tobacco Bogdane maksimalno pozitivno, mnogo jak parfem. E, to je to. Tako da, ljudi, samo da vidimo ovako, samo da vidimo koliko nas ljudi ima, koliko nas ljudi ima. Boga mi, fina firma, večera, 150 ljudi, upadajte, ljudi. Srećan vam dan muškaraca. Ajde, čekaj. Bap. Aj, živele, ljudi. Znate kako, mislim, o tome sam i snimio Reels. Brate, znači mi ženama se ubijamo da kupimo poklone za 8. mart, a šta ste vi, šta ste vi dobili za 19. novembar, da vas čujem? Ja sam dobio poklon, aj živeli. Znate zašto sam dobio poklon, zašto sam izbacio Reels? Izbacio sam Reels o tome, evo ga. Znate šta sam rekao na novom Reelsu? Rekao sam, i to mislim da će baš da bude onako interesantno, rekao sam, ljudi, vidi ovako. Znači, za žene, da za... Ja sam dobio bananu, kaže Goš, kurac smo do... pa, brate, vam to kaže. Znači, vidi ovako. Poklon koji mi ženama kupujemo za 8. mart, one zaslužuju kad? 19. novembra, da vidimo kad su nam... Šta kažeš? Nisu ti uzele ništa. Pogodi šta ćeš da dobiješ za 8. mart, sestro, ženo. Jedan poljubac u čelo. Nećeš dobiti ništa. Šta sam ja dobio za 8. mart, za 19. novembar, ništa. Molim, što bi rekao De Singerica, gas. Ajde, čao, živjeli. Ocijenio kolekciju isti Instagram kao ime Dario Mecanović. Hvala ti, brate, na donaciju od 2 evra. Opet kažem, bit će ocenjivanje kolekcije malo kasnije, znači to ćemo negde na sredinu, nemoj da brineš, neću zaboraviti. Nikola Marković je dobio kitu cveća za 19. novembar, brat moj. Ajde ovako, čekaj, nisam snimio story iz Instagrama, čekaj. Znate ono moje da pozovem braću na live, čekaj. Čekaj, znate ono moje, čekaj, op, evo ga. Da malo ispravim majicu, se vidi kobre, specijalna jedinica. I dobrodošli u specijalno uključenje čoveka parfema večeras. Ne samo da odgovaram na vaša pitanja uživo, nego otvaram poklone, braćo, sa rođendana, bit će svega. Upadajte na live, vidimo se, odgovaram na pitanje i družimo se narednih sat vremena. Ok, šta sam uradio? Jel može dekančić Ankre na live stream? Može, deki. Samo da se dogovorimo. Javi se na Instagramu da se spojimo i dobit ćeš dekan. Zato što si redao na live-ovima i pozdrav sa Karaburme. I to iskreno meni pozdrav sa Karaburme ulepša veče. Ljudi, samo sekund da ja šerujem moj live. Top majice imam sličnu. Miloš Aksić, hvala ti, brate. Evo ga, vidi. A viš što je do jaja od pozadi? Vidio. Op! Viš? Najče. Ovo mi su omiljene majice za po kući. Iskreno, i za po kući i za trening. Ja znam neko šta je super četovima, jedan sam uspio napisati poruku za donaciju, prošli tjedan mi nije dao ništa da napišem. Pa evo, brate, Dario, sad si uspio i hvala ti na donaciji.
Da otvori kamera na live-u. Ove nedelje otvaram kamera. Baš mi je drago što misliš da je tako. Stvarno jeste tako, brate moj. Samo da šerujem live. I pričat ću vam o parfemu sa kojim ćete dobiti više bakšiša. Biće zanimljivo. Uroš kaže, Viktore, kakve je Jean Paul Gaultier eliksir za zimu? Savršen. Napravljen za zimu. Sad ću da odgovorim na pitanje samo da šerujemo. Koliko ljudi bilo u petak? Mnogo, brate. Čekaj. Share, evo ga. Pošti u specijalno uključenje čovjeka parfema večeras, ne samo da odgovore na vaše pitanje uživo, nego otvaram poklone, braćo, sa rođendana, bit će svega. Upadite na live, vidimo se, odgovor na pitanje, družimo s narednih sat vremena. I dobrodošli u specijalno uključenje čovjeka kakav parfema sam, večeras, ne samo da odgovore na vaše pitanje uživo, nego otvaram poklone, braćo, sa rođendana, bit će svega. Upadite na live, vidimo se, odgovor na pitanje, družimo s narednih sat vremena. E, tako, ovo je bilo vrlo ekspresno, ljudi. Jel' tako? E, čekaj samo sekund. Kabel od mikrofona mi se upleo u stolicu. Beži. Kabelu, e. Tako, sad više neće mi se plede. Dobrodošli, ljudi, da imamo koliko vas ima. Čitaš li komentare, pita Dragan Ignatović. Vidi kako sam pročitao komentar, da li čitaš komentare? Najče. E, tako. Samo da vidimo. Kaže ovako, Đorđe Đukić, da li si provao Tom Ford Extreme Parfum? Ako jesi, kako ti se čini? Đorđe Đukić, jesam, gledaj ovako. Čekaj, aj prvo, šta sam zaboravio? Zaboravio sam zahvalim sponsorima live-a. Znači, sponsori večerašnjeg live-a, kao i svakog, jesu sajt parfemanija.com, gde kupujemo parfeme, onda sajt fragrantika.com, gde se informišemo o parfemima, najveći sajt, bukvalno najveći sajt za informisanje o parfemima i naravno sajt proiparfe.com gdje smo već pričali, kupujemo probice, odnosno uzorke parfema i brate, bata me pitao malo prije da je kupim dekant Diorom Intense, odnosno uzorak, evo ti brate na proiparfe.com, ja sam uzeo proresu. Zoran Rodić, gdje si Viktor, ja sam dobio od supruge, što kažeš, Milkaču, to je Armaf od 200 ml, pozdrav za ok iz Novog Sada. Najjača, Armaf od 200 ml, čekaj, mislim sam ga vidio na parfemani, evo ga. Armaf od 200 ml, parfemska voda, što bi ja rekao krmača od 200 milki, je najbolji parfem u pogledu ono, cena, kvalitet, količina koju možda imaš. Ćao. Da li si čuo za novi Asad? Video sam onaj plavi, ali nisam ga probao, Filipe. Aj sredi da ljudi kupuju parfeme na rate u parfemani, znamo da možeš. Nikola Marković. Parfemanio, kada gledaš ovaj video, daj, kako se zove, Nikola Marković, daj mu bre na rate. Nemoj da zezaš. Isprsio sam se, gledaj slovo, komentar Didi. Isprsio sam se za Roger Nager, iskreno najbolji od kolekcije, ali nisu loši skandal nekom drugom prilikom. Vidi ovako, ko je to rekao? To je rekao Didi. Danger, za ovom parfemu priča. Iskreno, pored Enigme i Elysiuma, nešto što morate da imate. Da li, znate ili ne, morate da imate ovu rođu. Ako hoćete nešto skupo, bahato, a opet da miriše 10-10 i da, znate, da riba mora da pohvali. Aj živeli. Ljudi, lupite like dugme na 200, na 100 lajkova, otvaramo poklone. Aleksa, Versace Eros Flame mišljenje. Brate, iskreno ti kažem, više mi se sviđa od običnog Erosa. Tako da, eto. Jesi me zaboravio Extreme Parfum? Izvini, Đorđe. Đorđe me je pitao, pravo. E, vidi ovako. Noir. Probao sam ga, ja mislim, u Sephora. Znači, o kom parfemu me je pitao, brat moj? Tom Ford Noir Extreme Parfum. To je ovaj ovde. Šta predstavlja? Bukvalno isti Noir Extreme običan, ali dodaj mu animalne i životinske note u prvih 2 sata. To je to. Znači, ako hoćeš da bude tako, ja ti preporučujem da uzmeš i da, ako ti je smorio običan, a nemaš običan, uzmi ovaj. Ili si potrošio običan, uzmi ovaj. Je li glupo da kupujem Dylan Blue u 2023. godini i kakav je po tvojom mišljenju? Iskren Milan Pančić. Ajde ovako, Pančiću. Dođe vamo. Versace Dylan Blue.
Pa vidi, koliko je ovdje, šta kaže, 100 ml je 68 evra, 200 ml 90 evra. Brate, vidi, realno, uzmi 200 ml ako budeš uzimao, više ti se isplati. A neću uzeti, već mi žena kupiti, tako sam lagan, Đorđe, najjače. Pa brate, ima žena. Tako je, bre, nek ti kupi žena za ovaj, bre, za 19. novembar. Aj, živjeli, ljudi. Jel gorimo čas? Brate, mnogo gorimo. Aj, živjeli. Lupite večeras like, kako šta ja pričam. Lupite like na 200 lajkova, ljudi. Ne, na 100, bre, bože, šta ja pričam. Na 100 lajkova otvaram poklone odavde. Ajde, hoću da otvaram poklone, ljudi. Ne mogu da čekam, bre, više. Lupite like dugme. Viktore, zašto Black Afghano smrdi kao Carton City? Pa, brate, jedna riba mi je rekla da smrdi na smrdljive čarape, tako da, jajks. Ili isplativija 60 ml je tobako nego 120? Ne, brate, isplativija ti 120 ml, gledaj zašto. Op, gledaj. Da, inače, samo da odgovorim burazeru, znači, Dylan Blue isplati se, ali uzmi 200 ml bombona, jak je i dopadljiv. Nije nešto unikatan, ali, brate, polako. Polako. Polako su unikatnost. Red tobako. Brate, 120 ml uzmi, nemoj da uzimaš ove... Naranđa. Zapriti Instagram, ode Viktor. Hvala, Naranđa, ali taj Instagram ne koristim. Moram da se ogradim. Taj Instagram ne koristim, koristim Čovjek Parfem. Instagram ode Viktor mi je trenutno na spavanje. I za... šta kaže? Da pokušam po 10. put. Može li mišljenje o Laudana Neru imali sličnosti da guči Intense Hood? Ima sličnosti, zadimljenije i kožniji je. Zrelije nego guči Intense Hood. Šta sam teo kažem? Pazi ovako. Obliči ga iz četa, mislim iz opisa. Ja, da, vjerojatno ću morati. Vjerojatno ću morati. Upravo si. Ovo, što sam da kažem. Ljudi, šta je beše bilo pitanje? Tonga kola mišljenje. Uzmi. Uzmi možda i u top 5 mansera koje mogu se kupe trenutno. Koja je razlika između Blue Noir, Parfum i EDP? Nisam mogao nigde nađem Parfum da probam. Aha, pita me za ovaj buraze. Ček, gleda. Pita me za Narcisse Rodriguez. Bleu Noir. Vidi ovako. Ovo je ovdje parfem. Miriše kao seksi muška krema. Preporuka da ga probaš. Devojke ga obožavaju iz mog iskustva. Narcisse Rodriguez Blue Noir Parfum je više kao Dior Homme Intense. Sladak. Sladak je, brate. Ovo je ovdje parfem Narcisse Rodriguez EDP nije sladak. Svež je kao muška krema, neka seksi. Ovo ovdje je slatko već. Mogu ti reći da već polako naginje na ovaj bre, na zavodničke parfeme. Tako da, eto. Šta kaže Đorđe Đuki? Najgori kompliment mi je bio na Versace Porom Oud Noir. Jedna cura mi je rekla da miriše na kapelu gdje je sahrana. Brate, čekaj da li imaju to na parfemaniji. Versace Oud. Ima, vrate. Znači, za 76 evra mirišeš na kapelu, bato. Mogu sam da stavim ovo kao naslov videa. Aj, živeli. Kad će klipovi sa youtuberima? E, znaš da ide uskoro? Vraćam se na YouTube za, ono, možda, ne znam, 10 dana. Jer sad, znate šta je ljudi sad fora? Fore u tome što sada, aj živjeli, hvala Stefane, fore u tome što sada svi hoće da ih reklamiram, a ono, ide Black Friday, znači sad će da bude gomila klipova. Sad da kažem. Maison Fred Skružan, ud mišljenje, da li se isplati, pita Ivan Delija. Ivane, to je parfem za specijalne prilike koji ja koristim kao kao boost. Znači, to mi je kao kad hoću da mirišem kao mnogo para, onda stavim Maison Francis Kružanu. Da li ga imaju na parfemani? To bi me baš iznenadilo. Maison. Ima. Evo ti.
Ali, iskreno, znate kako, iskreno da vam kažem, neću nikada da pričam o ovom parfemu. Ako budem pričao, onda sam se baš smorio. Znate zašto? Zato što je ovo jedan od parfema koje ja lično volim, ja lično nosim i ne želim da ih niko nosi. Tako da neću da pričam o ovom parfemu više. Ili ima nešto zanimljivo od Ex Nihilo? Ima, brate, jedan parfem od Ex Nihilo. Jao, kako se zove? Sad ću ti kažem. Ba sam skoro Vukašine probao neki Ex Nihilo, raspametio sam se. Raspametio i mislim da sam ga sačuvao na listu želja. Ex Nihilo, Ex Nihilo, Ex Nihilo. Gde si mi Ex Nihilo? Čekaj bre, stani. Ex N H. E bre, kakav sam debili. Ja na telefonu gledam Fragrantiku da mu pokažem, a Fragrantika mi je ovde na ekranu. Bože me sad, izvinjavam se. Ex N H ili O. Evo kom... Brate, ladno... Ne znam ni da napišem ime brenda. Očigledno da mi uvatilo vino. Aj, živali ljudi. Najbolje je Tat Libre d'Orange Parfum. Objektivno Fat Electrician. Evo ovako, koji mi je omljeni Ex Nihilo parfem? Flor Narkotik je najprodavaniji njihov parfem, ikada. A ja sam probao, ja sam probao... Ja, ubiću se. Ubiću se ako se sad ne po... Da li je bio hedonist? Čekaj. Inače, baš su narkotični parfemi, kao što im ime kaže Flor Narkotik. Ja, ubiću se, ne mogu da setim koji sam probao, imao sam uzorku. Dobio sam na poklon, mnogo mi se dopao. Nemoj da se ljutiš, piši mi na Instagramu pa ću da pogledam kasnije. Uzeo sam Turahi Blue, malo kao da stoji Uč Next Nihilo The Hedonist, brate, super. Dobro reče, parski majici, desi, jaco, burazero, upadaj na live, lupite svi like dugme, ljudi, znači, na 100 lajkova ja uzimam i, znate šta, otvaram poklone, ajde, lupite like dugme pa da otvaram poklone. Ne mogu da čekam, bre, ljudi, više, alo, aj živjeli. Evo ti, gledaj, jaco, gledaj sad ovo, inicio side effect mišljenje. Probao sam na, uz pomoć... Burazera Ace Antonijevića, probao sam na eventu Oi Parfum. Znači, na fragranci kucamo Side Effect. Vidi ovako. Kogod da je uzeo Oi Parfum i da je rekao da ne miriše na niš verziju 1 miliona, brate, neka ide u zatvor. Da vidimo na šta su ljudi na fragrantici glasali na koji parfum slično miriše. Al su se nalupali, brate mili. Jel neko stavio da liči na 1 milion? E vi što recimo, to ne volim na Fragrantici. Evo, iskreno, znači, okej, Fragrantika jeste sponsor live-a. Ne sve mnogo da budem iskren. Moram da budem malo iskren. E sad, šta je fora? Fora je u tome što ovde niko nije od ljudi koji su tu, niko nije glasao zapravo na šta miriše. Evo, znači, svojim nosem sam pomirisao vrhunski parfem, niš verzija 1 milion. Prešli smo 100 lajkova. Strava, ljudi, ajde ovako. Aj živali, ljudi. To je to, ljudi. Aj sad mi lepo uzimo da pređemo na otvaranje poklona. Prvo. Ljudi, prije što nastavimo sa live-om, idemo malo na otvaranje poklona. Ajde ovako. Znači, otvaramo poklone. Morat ću, jel me čujete? Čekaj samo sekund. Jo, gde da naslonimo? Treba mi neki držač za mikrofon. Jel me čujete dobro ovako, ljudi? Ajde mi recite u chatu. Jel me čujete dobro ovako? Da znam da li mogu da ovako pričam. Čuje se neki eho. Jo, ne mogu da zezeš. Jel se čuje dobro, ljudi? Ajde mi pišite u chatu da li se čuje dobro. Slabo se čuje. Čekaj. A sad? Imam neki eho.
Brate, zar nisam taj eho rešio? Ja, ubiću se. Jel sad ima eho? Jel sad ima eho? To me zanima. Recite mi samo da vidimo. Eho, eho. Pa ne baš, ne čuje se. Malo glasnije pričaj. Okej, bolje. Dobro, ljudi, ajde ovako. Pričat ćemo ovako. Šta da radim? Nema eha. Dobro, morat ću jednom rukom da otvaram poklone. Okej, ljudi, okej. Neću sada, dobro sam ga pozicionirao ovdje, neću da uvećam. To moram, brate. Ajde ovako, jel me čujete ovdje dobro? Ovo je inače za ocjenjivanje kolekcije, imamo danas jedno ocjenjivanje kolekcija. Ajde ovako. Jel me čujete ovdje dobro? Jel sviraš lepo, lespo ili je samo ukras? Brate, svirao sam na live-u, nemoj da me zezaš, alo. Sam svirao na live-u. Odlično. Okej, super, karpuz. Dobro, ljudi, lupite like dugme, idemo sada na otvaranje poklona. Znači, prvi poklon koji sam dobio jeste ovaj ovde. Hvala Buraziru koji je poklonio. Tačno sam imao i pismo, samo sam gde sam stavio pismo. Evo ga. Bilo je pismo, pazi ovo, pazi kakav car urati. Za Viktora, Milan Kukić Vršac. Evo, Pati je napisao, pazi kakav car urati. Srećno i uspešno u stremljenju ka novom, još uspešnijem dostignućima, valjda. Ne umem baš dobro da pročitam. Srećan rođendan sa zakašnjenjem, Milan Kukić Vršac. Milane! Hvala ti. Hvala veliki. Ajmo lupite like za Milana, lupite, stavite nešto u chatu za Milana Kukića što mi je kupio. Znate šta? Kupio mi je ovo. Šta je ovo? Vinarija Drašković Muscat Otonel. Evo ga. Lupite srce za Muscat Otonel, inače moje piće večeras. Aj živeli. Hvala Milane, ima katastrofalan miris, ali fantastičan ukus. Ja znate, je neko probao ovo? Čekaj bre, Elmire, čekaj, pričat ćemo sad o parfemima, prvo da otvorimo poklone. Znači, je neko probao ovo? Kako se zove? Muscat Otonel. Znači, bukvalno miris katastrofa, ukus svrš. Toliko. E tako, ajmo sad dalje. Sljedeći poklon je. Ajde ovako. O, vidite ovo, ljudi. Ali vi ćete da se oduševite. Vi ćete da se oduševite. Nažalost, čekajte da li je pod... Nije napisao ko je, mnogo mi je krivo. Ali moram da uzmem. To ti od mene uživa i Stefan Golubović. Stefane, ovo ovde. Jel ovo, čekaj samo, jel ovo, Stefan, jel ovo tvoje? Stefan Golubović. Jel, Stefan zna šta je? A sad ću vam da pokažem šta je. Stefane, samo mi reci u chatu, jel ovo tebe? Ova siva kesa. Ma sprdate. Pazi, znam da je Stefan bio na događaju. Samo me zanima, mislim, sad nije potpisano, pa zato. Okej. Pa pite šta je. A da, ajde ovako. Da, dobro pitanje. Ajde ovako, to je moje brate uče. Ovako, znači, Stefan Golubović je rekao, to je od mene. Šta je od tebe? Šta se nalazi u sivoj kesi? I RW... AS, isto kaže, ovaj, to je od mene. Ko prvi od vas dvojica kaže, znači da je to zapravo njegovo. Šta se nalazi u sivoj kesi? Ajde da vidim, pošto sam ja oduševljen. Šta se nalazi u sivoj kesi? Vi što kažete da ste mi ovo kupili. Šta je u sivoj kesi? Stefan Golubović je pobedio i rekao, Jack Daniels, Honey, braćo moja. Hvala ti, Stefane Burazeru. Znači, tačno je video da mi malo ostalo na onom... Ja znaš sam hteo da ga nađem, nisam mogu da ga nađem da ga kupim, brat Stefan mi je kupio Jack Daniels Honey, sok od meda, zvanično piće, čovjek parfem live-ova, jao, aj živali ljudi, hvala ti puno, ovo mora da se nazdravi. Ovo mora, Stefane, hvala ti kao bratu. Doduše sa vinom, ali aj sljedeći put se vraćamo na onaj naš sok. E sad, idemo dalje. Još jedno piće, boga mi, braćo, neće biti treznih. Sad znam šta ti ja uzmem, brate, realno. Šta je ovo? Ima ovo pismo još jedno, ali provodimo šta je. Opa, pade kesa. Jel ima još nešto koje se nema? Ovo je vino, samo imamo šta kaže, Kovačević,
Rosetto. Rosetto, hvala, to ti od mene, imaš crveno vino, Philip Park. A, dobro, pazi, možda... Čekaj, idemo. Baš ćemo da imamo... Čekaj, čekaj. Potpisano je, sad ćemo da imamo da li je... Pazi kakvu čestitku. Pazi kakvu čestitku, brate. Ne postoji više čovjek parfem čestitka od ovoga. Hvala ti, brate, ja... Šta kaže Burazir, ko da ti je slava? Realno, brate, ko da mi je slava, pa sam dobio brda vina. Da li je Filip... Nije bre, nije Filip. Ne Filipe, nemoj da zezeš, alo. Nemoj ti da me zezeš, znam da nije od tebe, potpisano je ovde. Viktore, srećen rođendan, zdravlja, uspeha i ljubavi od srca. Marija Petrović iz Mladenovca. Aha, to ti od mene, Filip. Jao, Filipe. Ok, hvala Marija na ovom vinu. Nema greške. Duše, eto, moram baš da probam crveno vino. Obično sam ljubitelj crnog vina, moram da kažem. Ali dobro, idemo dalje. Lupite like dugme. Imamo još tri poklona ovde. Imamo dva parfema koje otvaramo na kraju, ok? E, tako. Aj, živjeli ljudi. Čekaj, gde mi je ovo? Hoće li biti video o tom događaju? Biće. Od mene je crna kesa. Brate, crne kese... Aha, čekaj, to je ovo. Ne, brate, nije. Gde je Marija? Vidjet ćemo, nemam pojma. U svakom slučaju, ajmo sad mi dalje. Sljedeći poklon. Srećna slava domaća. Još jedno vino. Čekaj, idemo. Ja sam dao otkaz u kafiću, vidim ovaj naziv, jao, Low Gaming. Vidjet ćeš o kom parfemu pričam kasnije. Znači, još jedno vino, ali pazi ovo. Napoleon de France. Napoleon de France. Idemo da vidimo šta kaže, šta je ovo. Znači, ima neki grb ovde, okej, okej, okej. Gde ti je ona lila kesa od mene? Brate, ja sam sad redom otvarao. Jedino ako mi je neko drpio. Jajks. Šta je ovo? Ovo. Šta je ovo? Napoleon de France, šta kaže? Napoleon francuski produkt France, jebo, šta je bro? Jel ovo, ček, jel ovo? Aha, okej, okay, ovo je šampanjac. Hvala ti, Burazir, na šampanjcu. Nikola Marković, brate, ne budem još sad štrecaš. Znači, idemo redom sada. Kakva lila kesa? Jedino ako sam premeštao nešto. Brati, trolite se kese. Jao, dobro, ajde, okej, okej, zezate me sada. Piće se mirisom parfumske vode, vidjet ćemo. E, ljudi, to je to. Čekaj, čekaj, ne, stani. Imamo ovo, znači ovaj sam stavio u jednu kesu. Jedan Burazir mi je kupio slatkiš u, šta kaže, San Marina Chocolate and Pralines. Brate, znaš ti koliko sam hteo da uzmem i da otvorim ovo, ali sam izdržao. Ajde, čekaj, ajde baš da vidimo šta je. Ajde sad zajedno ga otvorimo. Iskreno, neću da jedem kasno je, ali ono. Ajde vidimo. Kako sam slagao da neću da jedem. Ja, kako sam slagao. Ljudi, jel se ne ljutite? Ne ljutite se ljutiti. Brate. Aha, evo ga. Okej. Okay. Uf, koji da uzmem, ljudi? Tu je Marija iz Mladenovca. Dobrodošla, Marija. Evo, tu je Marija. Brate, koliko ovoga ima? Znaš šta? Pošto mi ovo deluje kao nešto za iluminate, ja ću ovo da pojedem, čekaj. Brate, predobro je. Hvala puno bratu koji mi ovo uzeo, oduševio me. San Marina praline, jo brate. Perfekcija. A sad moram da popijem vodu, jer je ovo mnogo slatko. Lupite like dugme. Otvaramo sad dva parfema, samo da popijem vodu. Aj, živjeli.
znate već ono moje, pije se voda iz... Pije se voda iz Krigle, aj žive. E tako. Ljudi, lupite like dugme, idemo sad da otvorimo... Idemo sad da otvorimo... Dva poklona sa dva parfema. Pazi ovo. Da li sam ja jedini jedini streamer, youtuber, instagramer, čovek? Ovo mi je uzeo brat Naranđa, moderator. Brate, ljudi, ajde molim da stavite srce za brata. Lik mi je uzeo i kupio je Balantajs i to. Brat se otvorio litar. Alo. Litar, ali će da se provodi uz ovo. Hvala ti, brate. Inače, Nemanja se zove. Hvala ti, Naranđa. Čekaj, ja stavim srce. David Koprenović kaže: oprezno otpakuju lab kesu, unutra su dekanti koji nisu od sponzora live-a. Čekaj. Polako. Zato što pre lab kese, hvala ti na donaciju od 250 dinara. To je inače, šta kaže, prva donacija. Evo ovako. Čekaj, Petre Pavićeviću, sačekaj samo da uzem da otvorim poklone, pa ćemo onda nastavimo dalje. Evo ovako. Šta je ovo? Brat Naranđa mi je uzeo. Sad ćemo da ga otvorimo. Inače, ovo je parfem. Čujete da je parfem u pitanju. Tako. Ajde mi da vidimo. Lepo upakovano, što volim, brate, kad je poklon upakovan, šta god da je u poklonu, ne bi. Šta kaže, Espada Azul. Brate moj, izgleda da će ovaj parfem, a koga će to Viktor da otvori večeras? Lupite like dugme, ljudi, nastavljamo sa otvaranjem parfema. Lešamo, otvaramo parfem, hvala ti Nemanja, odnosno Naranđa, moderator live-a, lik mi kupio i donira i kupio mi poklon, brate, nerealno. Evo ga. Otvaramo, okej, okay. Šta je ovo? Ha? Ništa, brate, hvala ti. Kako će to ubistvo da počini Viktor večeras? Au! Pogledaj ovo. Okej. Znači šta je ovo, znači mogu da vežem ribu, da... stalak, jasno. Da, vidi. Najjače. Nisam znao. Strava, čekaj, da vidimo na šta miriše. Znači, kako se zove? Espada Azul Le Chamou. Le Chamou. Znate šta je ovo? Ovo je... Brate, ovo je vrlo slično... Kenzo Porom. Kenzo muškom parfemu. Pomešanim sa Bulgari Vudne Roli. Idemo reklama, kupite svi, kaže Nemanja Marković. Brate, uopšte nije loš parfem. Uopšte nije loš, interesantan. Znači, plavi mač. Tako. Hvala ti još jednom, Nemanja Burazeru. Tako. Da vidimo sada dalje. Evo je, The Lab Kesa o kojoj David Koprenović priča. Vidimo šta se nalazi u Lab Kesi. Tako. Lepo upakovano. Volim pažnju na detalje. Okej. Lupka. Čekaj. Čestitka. Čestitka, čekaj. Gledaj. Čestitka, stani.
Česka sa parfemima, brate. Okej, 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 dobro. E, imamo šta je ovo. Čekaj, vidi šta kaže. Čekaj, ovo moram da vam pokažem. E, piše nešto, ali pošto vam obrnuto da vam ja pročitam, kaže if you're pretty, you're pretty. Znači, ako si lep, lep si. But the only way to be beautiful is to be loving. Aha, znači, da, jedin način da budeš lep je i da voliš. Otherwise, it's just congratulations about your face. Aaaa, lepo, lepo, lepa poruka, lepa poruka. Dobro. Idemo dalje. Vidimo šta je ovo. Pop. Lepo upakovano. Opa. Jako lepa pažnja na detaljima. Ja sam sve kese pokupio iz one ostave, ništa nije ostalo. Slažem se. Opa, servus. Dobro. Tako, čekaj, čekaj. Wow, okej. Okay. Wow, ovo je baš dobro zapakovano. Toliko da ja ne znam da otvorim. Šta kaže? Mikro parfem premium deka. Neka, brate. Neka, evo. Premium. Jo, vidiš što je posvećeno. Gle, ima posvetu. Šta kaže? Od Viktora, od Davida i Sare. Jao, nemoj da zezaš. Tom Ford fucking fabulous sam dobio dekant i BDK. Jo, znači ubiću da uzem da probam ovaj kako se zove BDK parfem, koji ću vam pokazati posle, samo da otvorim ovo. Okej. Okay. I ljudi. Šta je ovo? Čekaj. Neće se otvori. Kao Apple iPhone care, ova kutija. Dobro, šta je ovo? Čekaj, ovo sapun! Nemoj da me zezaš da je ovo sapun! Kako lepo miriše! Jeste sapun! I vidi čak i ovim podnožijem. Ja, vidiš šta? Oh, Fragonard! Jeeeee! To je inače... Ne znam da li ovo staklo. Jeste, ovo je staklo. Ovo Fragonard inače... Fabrika parfema u Francuskoj, to zna David, a ne znam da li se znali i vi. Čekaj sam ovim, ljudi, ovaj sapun, evo, pomiris ovo. Više se obradovao sapunu nego parfemu, čovek smrad. dobar si. Podri iz Nemačke, Džemal, dobrodošao Džemal, samo napred. Pogledajte vi ovo, ljudi, pogledajte ovaj parfem. Pogledajte koliko parfem ima detalja, bukvalno, ono... I znate na što miriše ovaj parfem? Hoćete odmah da vam pokažem. Sad idem da vam donesem parfem na koji miriše ovaj sapun. Ne znam da li ti to, Davide, znaš, ali... Prada Infusion de Iris... Inače, moj omiljeni parfem za posle kupanja. Znači, stuširam se, stavim ovo, idem da spavam, brate, na sedmom nebu, ovako, jako ovo vino, realno, brate. Pogledaj kako je lepo. Fragonard, evo piše, Fragonard. Jao, brate, e, iskreno sam oduševljen. Pogledaj, brate, kako, pogledaj. Full. Hvala puno. Čekaj, nisam, znači prvo da probamo parfeme, ali prvo da pročitam čestitku. Wow, odštampano je. Okej, odštampano je. Šta kaže? Mnogo te radi vino, onaj Jack nemoj ni da diraš. Dobar, Hadrian, čekaj. Samo odključam ekran, zaključao se, evo ga. Evo ovako, pazi, odštampano je. Baš, ovo je baš pažnje na detalje. Viktore, srećan ti 29. rođendan. Prvenstveno ti želimo zdravlje, sreću i uspeh, a potom slavu koju krupnim koracima praviš. Najče firmeti na bio. Hvala puno. To sve zbog vas. Vi ste tu zajedno sa mnom. Drago nam je da smo imali priliku da te upoznamo na ovom prilikom i radujemo se svom budućim partnerskim okupljanjima i potencijalnim poslovnim saradnjama.
Nadamo se da ćeš uživati u dekantu jednog od svojih omiljenih parfema Tom Ford Fucking Fabulous. Jeste. Kao i dekantu jednog noviteta u Srbiji, a to je BDK Parfums Crème de Cuir. Takođe, kako bi poklon bio potpun, pri posti Francuskoj smo donali jednu sitnicu iz parfumskog sveta, a to je Gras, David i Sara. I Davidu i Sari hvala od srca. Ovo me je baš kupilo. Znači, pogledaj kakva čestitka. Ma daj, vrati još oštampan, nemoj da zeleš. Hvala, znači ovo mi je baš mi ulepšalo večer, što bi rekao jedan bata, kaže, bukvalno te obradova više sapun nego parfemi. Najjače. E sad ovako, ljudi. Ajde sad da uzmemo mi da probamo ove parfeme što sam dobio. Ok, mislim, dobro, Fucking Fabulous ne moramo da probamo, realno to znamo svi kako miriše. Čekaj. Ali evo. Tom Ford Fucking Fabulous. Dopada mi se ambalaža. Joj. Evo ga. Bop. Opa. Evo kako izgleda. Bop. Pa nema šta, mislim, Tom Ford Fucking Fabulous. Tom Ford Fucking Fabulous. Ali ovo mene zanima. Gledaj sad ovo. Crème de Cuir. Inače, ja imam fetiš na BDK parfeme. BDK. I ovo mi je velika želja od njih da pazarim. Ali polako, polako, polako. Ovoj parfem mora biti u mojoj kolekciji. Iako ga nisam pomirisao, znači na slepo bi ga uzeo. Ali. Da vidimo prvo ovaj parfem, Crème de Cuir, što sam dobio na poklon. Inače, da vidimo. Evo ga, Crème de Cuir, evo ga. Dobro. Ovako. Šta kaže Musky Powder i Woody? Šta kaže od nota? Ananas, koža, dobro. Wow. Šta kaže, na šta slično miriše? Da vidimo šta kaže na fragrantici. Sajt je, to jest moj internet je u fazonu, aj čao. Kaže da miriše kao Bulgari ova pak loptica. Ok, to me baš zanima. Ajde vidimo, ljudi. Prva reakcija. Od Davida i Sare za Viktora, BDK Crème de Cuir. Ajde vidimo ovako. Jedino mi je malo teško da ga otvorim. Evo ga. Bop. Evo ga. Crème de Cuir. Evo ga, čekaj. Ne, ovde sam prsnuo ovaj. Lešamo. Ovde će ovo ovaj. Jako lep sprayer. Ja, jeste. Miriše ljudi na... Jel se seća? Jel neko probao? Ljudi, baš mi recite. Jel neko probao Bulgari ovo? Bulgari Black. Jao. Vanila sa kožom. Kožna vanila. A miriše kao guma. Bukvalno miriše kao guma. Jao. Evo i donacija opet od Davida. Stvarno nisi imao potrebe da doniraš. Pogotovo nakon ovakvog poklona. Kaže David Koprenović. Drago nam je da ti se dopada, brate, uživa. I još to godine ovako da slavimo još veće i još jače. Hvala ti puno. Ovo me oduševilo, stvarno, ljudi. Znači, evo, Bulgari Black, ko želi ovakav parfem, on će pronaći sreću u Crème de Cuir, u Crème de Cuir od BDK, a napravio ga je David i Sara. Mikro parfem. Hvala puno, baš, eto, sad ću da se napijem, ljudi. Aj živjeli. I da još donirao 500 dinara, aj živjeli. Brate, ovo vino, ja moram da prokomentarišem, preko što se vratim na pitanje. Ovo vino smrdi na tunjevinu i smrdljive čarape. Znači, da bog da mi se svi parfemi polomili da lažem. Ali kad ga probaš, vrhunsko je. Normalni si kad piješ sok od meda. Aj, živjeli. E tako, ljudi, ajmo sad da počnemo sa pitanjima nazad. Šta kaže, Srđan Antić, Vilhem perfumiri, šta misliš o kući? Brate, ubićeš me, ali nisam probao ništa od njih, još. Latafa, Asad Mišlje, Ilija Milošević.
zanimljiv parfem, ali ako tražiš zamenu eliksira, jedan kroz jedan, ne. 5 sati traje kao eliksir, nakon toga, ne traje, nego 5 sati miriše kao eliksir, posle toga se promeni. Marija Petrović kaže, pređena Kovačevićinu miriše kao san. Bilo bi mi mnogo da mešam, bolela bi me glava. Ali bit će. Brate moj, je li pogledao koji parfem sam kupio poz? Armin Adrović. Ajde, reci koji. Ajmal Verde mišljenje, kaže Emir Gušinac. Najbolja povoljna varijanta za Amouage Interlude. Ovo je ovde, čekaj. Amouage Inter... Evo ga. Ajmal Verde je klon ovog parfema za jako malo. Andy Tower, švajcarac, jer vredi novca, trajnost i aura, Ezio Auditore, vredi novca. Najbolji Tiziana Terenci, Luka Matković. Brate, Matkoviću, ako mene pitaš lično, meni se lično mnogo dopada Casanova, ovaj. Casanova. Meni je ovo omiljeni Tiziana Terenci, meni. Ne kažem da je, mislim, najbolje je Kirke, brate, ali se ubijaju se koliko ga prodaju. Ali eto. Kostum Nacional, on parfum mišljenje, David Ribac. Evo ovako. Sostume. Jedino me kod Casanova nervira cena, ali dobro. Kupit ćemo i njega. Ko smo kupili i ovdje, sad kupit ćemo i njega. Kostum Nacional, on parfum mišljenje. Jak, začinjen, znači kako miriše, kao božićni kolačić u parfemu. To je jedan Bata lepo opisao. Zvali smo ga Diša. Diša je rekao za ovaj parfem da miriše kao božićni kolačić u boci i totalno se slažem. Parfem za zimu, da te zagreje, vreli začini, perfekcija. Jer si vidio novi Gucci kao Le Mal, nisam ga još probao, brate. Da li imaš neku dobru alternativu za Armani kod Absolu? Bojan Levonik. Ja, brate, dobro je pitanje. Nažalost, ne. Baš je specifično. To je mi najbolji parfem po mišljenju. Šta mišljamo Lost Cherry? Pita Gojko Bajić. Brate, Lost Cherry ti pored ovog parfema ne treba. Čekaj. Samo što je ovdje rasprodat taj parfem, ali ovaj parfem ga jede. Isto mirišu sočna višnja koja traje ceo dan. Jel se vrati onaj lik sa ličnu kartu na žurci? Ja mislim da jeste. Još mi nije sprao miris Kostum Nacional 21, Luka Matković. Pazi ovo, brate. Znači, na parfemskoj večeri ovaj parfem je nestao, razgrabljen je. Pitam se zašto. Što je možda najjači. Ozbiljan parfem za zivu. Miriše kao red tobako sa mlekom. Hot Harris 5 evra, kaže Toniro, hvala ti brate naci, kaže srećan rođu si još jednom brate moj, hvala ti puno. Na šta sada jedinstveno potrošiti božićni bonus? Šta misliš, a može opus 13 Silver Wood? Evo ovako, Silver Wood. Evo ga. Hvala ti još jednom na donat... Jo, brate, kako zarazno miriš ovaj krem de kuir. Jo. Evo ovako. Vidi. Čak i na parfemani ovaj parfem lepo košta. 220 evra. Miriše animalno. Jeste jedinstven. Mnogo jak. Dobit ćeš komplimente. Tebi možda bude malo težak jer taj ud je baš jak. Ali. Moja preporuka tebi... Hot Harris, jo, ode kesa, pade kesa, nebitno, jeste ovaj parfem. Bestavljeno siviju verziju Silver Wooda, to jeste Amouage King Blue. Moj video o tom parfemu imaš na YouTube kanalu koji si verovatno gledao, tako da eto. Moja preporuka ti je, zašto on predstavlja nosiviju, dopadljiviju verziju Silver Wooda, ukratko. A kako to znam, zašto sam razgovarao s ljudima koji su pravili taj parfem i oni su mi to rekli u principu između redova. Hvala vam donaciju još jednom. Inače imamo ocjenjivanje kolekcije, znam, ali to će biti još na kraju. Ja sam i baš sam mislio da te pitam, Kod Haris. To je to, brate, to je to.
Koji parfem je za konobare? Kaže Boske. Ljudi, jeste spremni za parfem za konobare? Jedna devojka koja je bila na događaju je kupila ovaj parfem koji ću vam sada pokazati. Oduševila se do te mere da je, pošto radi kao konobarica, stavila taj parfem i bukvalno kaže to veče, pošto je ono, platila taj parfem dobro, to veče je od bakšiša otplatila taj parfem koji je lepo platila. A parfem u pitanju jeste, ajde vidimo, čekaj, ajde zapravo ovako da vam uđem. Ajde, znači, Parfemanija, brendovi, Amouage je u pitanju. Nije ovaj, malo sam vas upecao na thumbnailu, malo. Evo, ovde je rasprodat. Amouage Memoir Woman. Ja sam ga probao na mom eventu. Ljudi, ovo je ozbiljna droga. Kako za muškarce, tako i za žene. Ja ne mogu da vam naglasim, svi, pogotovo muškarci, pa i sad ovo, muškarci da probaju ovaj parfem. Žene, ako su malo karakternije, znači ako nisu njanjave, šta da ti kažem? Devojka kaže da je toliko dobila komplimenata to veče i toliko bakšiša da je zbog ovog parfema ona bukvalno ga otplatila za jedno veče u bakšišu. Aj živali. Aleksa Vać kaže, uzeo sam Y, ne parfam, uzeo sam kao bomba. Slažem se. Evo. Y, le... Ovaj parfem je najbolji Yves Saint Laurent. I, ono, bukvalno, to mogu da kažem i za zimu, kao što sam pričao i za leto. Da li si probao novi Boss Bottled Elixir, kaže Ilija Milošević. Jesam i dobar je bre. Oštar, seče. Aj živjeli. Brate, dva predloga za svežije zimske parfeme sa dobrom tajnošću sa cenom do po 100 evra. Okej. Okay. Jedan sveži parfem za zimu će ti biti Y Le Parfum EDP, ovaj ovde, do 100 evra. Sveži parfem za zimu, mislim da ne postoje dva bolja od ovih, a to jesu Paris Corner Celestial, dokazano. Znači, ubijam se komplimentima čak i zimi bato. I Afnan Turahi Blue, neprevaziđen. Ta dva možda dobiješ za 100 evra. Šta imaju ovde na Black Friday, već se osušilo od prošlog puta ponuda, ali ja još imaš Soleil de Capri, ja sam ga probao na ovom eventu, odličan je. Kako miriše Paris Corner Celestial, koje su mu note, pita Vicko. Brate, Paris Corner Celestial miriše, neki ljudi opisuju kao voda koja udara u kamen, mineralno miriše, u principu to je sveži kožni parfem, koji nije težak, nije naporan, a jako je unikatan. Tako da, i jak je bre, traje preko 8 sati, svi me pitaju kada ga nosim, svi vrtaci su ga kupili nakon toga kad sam ga ja nosio, kad su ga osjetili sa moje kože, tako da, bukvalno, ono, svi su u fazonu, brate, najjači parfum za tu lovu. Da li ti se promenilo mišljenje o onom Ombre Nomad klonu? Pita Mihajlo Petrović. Evo ti, brate, taj Ombre Nomad klon, a to jeste Flavia Novo Ambre i sad sam snimio Reels o njemu. Ne, brate, ovo je bukvalno jedan kroz jedan mirisno kao Novo Ambre. Ubite me. Ja sam dao kompliment liku koji je nosio Novo Ambre, koji je nosio Louis Vuitton Ombre Nomad da miriše na Novo Ambre. Kraj. Kraj. Edo Mujkić donacija od 2 evra, kaže, od 100 do 150 evra par klonova i jedan kvalitetni parfem. Ha, okej. Okay. Brate, iskreno ti kažem, ja, ali ako baš dobro izabereš klona, nećeš imati problem. Znači, dobro izaberi klona.
Evo šta bi ja uradio za 150 ili 100-150 evra. Celestial obavezno. Znači, ovo, u ovo se kunem. To bi obavezno uzeo. Ako hoćeš dva sveža, onda uzmi Celestial i Turahi Blue i... Brate, bit će ti muka od komplimenata. Znači, za Turahi Blue sam jednom dobio 5-6 komplimenata za pola sata. Znaš, baš je FTF, brate. A za Celestial svi me pitaju. Ne sad ono bam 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 odma, ali kogod me osjeti, brate, ko je to parfem. Zato toliko i hvali moj parfem i opet onda ga vi kupujete, pa ga vi hvalite i on se to vrti u krug i to je ludilo. Ako hoćeš začinjenije parfeme, imaš Camra, ok, ali imaš i Flavio Novo Ambre koji je bukvalno kao Louis Vuitton. Bukvalno, pričao sam vam to već. I Vanilla i Tobacco Flavio koji je 1/1 kao Tom Ford, samo 100 ml za 44 evra. Nemoj da me zadaš. Jel treba da kažem koje parfeme koristim da bi preporučio? Pa da ne dupliram. A ova parfem je li okej za Digne Voltaire This Is Him, Karpuzović? Jeste. Jesi otvorio Camra? Ove nedelje otvaram Camra i Fire Your Desire i pravim klip, obećavam. Izvinjavam se što sam kasnio do sad, obećavam. Rođendan, event i tako dalje. Daj mišljenje za Sauvage Elixir. 10 od 10 parfem, obavezna kupovina. Obavezna. Ja mislim da ću kupim duplo. Kako to je mišljenje Ancre Noir Extreme? Niš parfem za malo para. Šta uzeti za crni petak? Misliš odavde? Iskreno ti kažem, odavde je najbolja kupovina Flavija. Vanilla i Tobacco. Nije neki popust 48 na 44 evra, ali brate, ono, I'll take what I can get. Ovo ostalo uzmeš ribi, brate, ono, štiklu ili ovo. Soleil de Capri sam probao na eventu, ono, rajski miriše. Tako da, eto, sam se zahvalio Bati za donaciju, Edo Mujkić. Hvala ti, Edo, na donaciji. Koliko smo mi sad live uopšte? Sat vremena, okej. Ajmo mi ovako. Koji su ti najbolje parfum s Demarli i nisi Ultra for Greatest ili Side Effect? Side Effect preporučujem, jako me oduševio na prethodnom na eventu. A na tri najbolje parfum s Demarli, Carlisle, Leighton i Herod. Boske, imam Armaf i Vanilla i Tobacco. Treba mi neki za svaki dan, za naredni period konobar sam, mislim opet uzeti Armaf jer mi je pri kraju ili možda Ombre Nomad. Vidi, kao konobar, brate, ja bi ti preporučio da uzmeš ili ovo, pošto je dosta isplativo, Club de Intense Man, 200 ml za 72 evra, da možda ga rokaš svaki dan. Ako hoćeš nešto unikatnije, ja bi ti preporučio Paris Corner za 41 evro, ubićeš se od komplimenata, svež, izvini, ja rekao svež, odradilo me vino na budalu. Sladak, unikatan, i ono, tražit će ti da nešto jedu ako imaš u svom lokalu da prođeš za jedu, jer to jestiv je koliko je lep. I Paris Corner Celestial, brate, niko neće miriti. Mirit ćeš kao šef kluba, a bit ćeš konobar. To je to. Viktore, Guerlain Lhomme Ideal EDP, tvoje mišljenje. Malo sam smorio, ali sam ne da pazirim u petak, ali sve je bilo vrh. Aha, Aleksandre, sjećam se Aleksandre tebe sa događaja. Brate, čeri parfem sa višnjom, gust muževan. Muževan gust parfem sa višnjom. Ko može da se žali za to? Mesera Oud Vanille za svaki dan za zimu. Nemoj, Nemanja, svaki dan za zimu. Oud Vanille. Dobar je parfem, dobra je cena. Čekaj, vidimo. Dobra je cena, mislim, ono, ispod 100 evra, a mnogo je jak. Brate, zašto meni koči komp? Šta se dešava? Jao. Brate. Društvo, lako noć, uživite, Viktore, hvala još jedan na svemu, bilo odlično, čujemo se. Naranđa, hvala tebi na poklonu i hvala ti, tebi na svemu, lepo spavi, odmori, sutra je vjerojatno još na posao, pa se čujemo. Šta smo beše pričali, sam zaboravio. Zaboravio, gotovo, aj živeli. Vino sa najgorim ukusom, najlepšim. Ne, najgori mirisom, najlepšim ukusom.
Boucheron singular mišljenje, nisam probao. Aj, živjeli. E, evo zanimljivo pitanje. ICT Croatia 2 evra je donirao, kaže Roger Elysium kao parfem za zavođenje. Sjeckaš malo. Ljudi, ne znam šta mi je sa kompom, iskreno. Šta se dešava s kompom? Evo ga, je sad dobro? Dobro je, bolje. Ne znam šta, VTF, ne znam šta je bilo. Roger Elysium kao parfem za zavođenje. Ajde ovako, da vidimo prvo koliko košta trenutno. Elysium. Prva smjena ušće, novi Gucci Elixir biće na promociji, ja čekam da probam. Uf, ja moram. Evo ovako, šta kaže, 201 euro za 100 ml. Roja Dav Parfums, ne, brand se zove Roja Dav, ne Roja Dav Parfums, ali nebitno. Ispravite ovu grešku, pod hitno. Elysium, da, to jeste parfum za zavođenje. Znaš zašto? Zašto su oni uzeli i uzeli najbolje sveže parfeme za zavođenje, a to jesu Dior Sauvage, Bleu de Chanel, Creed Aventus i Tom Ford Grey Vetiver i pomešali u jedan parfem. Kako možeš da uzmeš i da kao riba ne padneš na to? Ali vodi računa, mora da bude toplo okruženje, znači nemoj zimi da ga nosiš napolju, nećeš dobiti ništa od komplimenata. Ako ideš na neki događaj ili dolaziš kod ribe gajbi, ispred gajbe, brate, ono, lupam u kolim, uzmiš bam, bam, uzmi dekant, razumeš, ono, uzorak, stavi ga na sebe i u gajbu ima da eksplodira. Ali, opet kažem, vodi računa ti bude topla koža. Ako je topla koža, ima bezobrazno lepo da miriše. Ali ono što takođe, eto, prosto moram reći, da imaš i ova dva klona koji su ozbiljni, Trillium i Elite, za te pare možda ne moraš da bacaš 200 evra kad već možeš za ovoliko para, oba su odlična klona, znaš. Ali opet, ako hoćeš baš premium, svaku notu da osjetiš onako da te golica, da te mazi, da te ljube note, e, to je ovaj parfum. Kako miriš na Roger Danger? Rekao sam kao bezobrazni aftershave iz 1908. Znači, lik koji ima penthouse i vozi Ford Mustang auto, živi u 80-ima, njegov aftershave miriše ovako. Preporuči parfem za zimu do 140 evra. Ajde ovako, idemo. Parfemi, imamo sad jedno ocenjivanje kolekcije, pa ćemo vjerojatno da se ugasimo. Do 100, ajde, 150 evra, te ne bije maler. Sortiraj po ceni, skuplji prvo. Brate, more than words, ali samo za specijalne prilike, nemoj da ga nosiš ovako za svaki dan, jer nije. Našli smo pobednika, ljudi, kraj priče, Dior Sauvage Elixir. Brate, moja mama nosi Dior Jador, toliko je dobar da sam ja htio da ga uzmem. Pa, kad se pomeša sa kožom je strava, ovako ti ne bih preporučio. Alen Salemanović kaže mišljenje o Louis Vuitton Imagination. Iznenađujuće, lep, prijatan, kompleksan, sveži parfem, bukvalno kao aromaterapija opuštate. Lataf Fakhar, trajnost mišljenje Aura za zimu, Philip Park. Ne, to nije parfem za zimu. Serrat Boise ili Serrat Boise Intense? Intense ima samo više kože, ovaj nema više kože, samo biraj šta želiš. Jesi poručio Strong With You Oud? Nisam, ali moram. Moram to, moram da naručim Amouage Boundless i još par parfema. Ne znam šta sam sad kupao, imao sam neke investicije. Sad treba da idem da uradim auspuh na parfemobilu da se čuje još jače, pa ću onda da uzmem to. Roger, evo ga, Hot Harris je donirao 5 evra još, hvala ti Burazir, kaže ovako. Roger Elysium, inspirisan filmom Gladiatorom, šta ćeš bolje, nikad nije razočarao. Intenso, još hladniji, mračniji, volao bih neki parfum sa borovnicom. Predlog za Hot Harrisa. Ok, ajde ovako. Op, šta sam sad uradio? VTF. Roger Elysium, inspirisan Gladiatorom, znači pobednik. Pazi, da, Elysium, znaš šta kažu za Elysium? Da je to mesto van planete koje je kao raj.
tako dođe reč. Kalizijum je drugi naziv za raj. Riba s tobom ide u raj ako staviš taj parfem. Iskreno, da. Volio bih neki parfem sa borovnicom. Idemo sad na fragrantiku. Ja mislim da znam šta će to da bude. Kucamo Amouage Jub. Brate, ova devojka mi se zahvalila što sam mu kupio Jean Paul Gaultier Le Male Elixir. Brate, devojka zna. Evo ga, Jubilation. Mišljenje o memoaru, vidim da je na thumbnailu, evo tek sad sam ušao pre 15 minuta. Morat ćeš da vratiš live sa Schweinsteigeru. Dobar je parfum, dobar je, unikatan, ali ženski je, odličan je za muškarci i za žene. O ženskom smo pričali inače. Eto ti. Blicky Street je ultraviolet na steroidima. Da, to sam rekao. Vidi ovako, Hot Harris. Ja, evo, čekaj, šta je rekao? Borovnica. A ovo je kupina. Okej, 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 čekaj, stani, pomešao sam. Čekaj. Čekaj. Inače, ja sad ću da vam pokažem kako možete da vidite parfeme za određenu notu, na primjer. Alo? Ljudi, moram da menjam komp pod hitno. Šta radiš, bre, ovo? Evo ga. Koji parfem ima borovnicu? Borovnicu ima... Ljudi, koji parfem ima borovnicu? Kad je krivo parfem, pala je cena Crow, otvara vrata u plavom koloritu. Da, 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 jeste. Koji parfem ima borovnicu? Ja mislim da ima... Kupin... Ne, šta je pitao? Borovnicu. Mislim da borovnicu ima... Ja, ubiću se sad. Da uzmem šogan. Ne mogu da uzimaš šogan, brate, si lud. Mislim, šalim se. Uzmi, brate. Bolje uzmi Flaviju, po mom mišljenju. Dobit ćeš bar više mililitara, ako išta. Koji parfem ima borovnicu? Ubiću se sad. Šta je bre s borovnicom? Laboralija. Ljudi, koji parfem ima borovnicu? Ubiću se. Ništa ne Karagoz. Ne, to je grožđe. To je grožđe. Blicky Street. Bravo, jeste. Bravo, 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 bravo. Nagrada za Nemanju Šućurovića koje... Ne, nije. Nagrada za Dariju Mecanovića, inače čiju kolekciju ćemo sad ocenjujemo, koji je rekao da borovnice ima u Bond number 9 Blicker Street. I stvarno kad dođeš ovde... Evo ga, blueberry... A ne, to je kupina. Ne, ne, borovnica, borovnica. Okej, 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 okej. Evo ga, inače ovo je parfem koji je kao... kako se zove, ultraviolet Paco Rabanne na steroidima. Kome treba, a znam da vam treba jer me stalno pitate, do 50 evra za zimu pita Elmir. Evo ti, Elmire, čekaj. Za zimu uzmi ovaj parfem, znači ili Paris Corner Vu Elegante ovaj ovde, ili Vanilla i Tobacco Flavia i Bog da te vidi. A gledaj ovako, Hot Harris, znači sad uzmeš ovako i klikneš na ovo, na blueberry, kliknuo sam na notu, i sad on uzme izbaciti neke parfeme ovde, sad, eto, neke koji su kao interesantni za tom notom. Evo ga, Blicker Street, jao, moram menjam internet, ljudi, ovo baš mi koči, ono, baš nije okej, okay. Ili je to do kompa. Je li ima još nešto sa borovnicom, ili samo neki ženski parfemi? Daj bre neki muški. Muški, muški, daj muški, daj muški. Sve žensko. Brate, izgleda ovo ženska nota, samo jedan parfem ima tu notu, muški. Gle ovo. Gle. Porsche design. Okej. Okay. Ginepro Nero. Aha, brate, to je klon Tere Dermeza koji miriše na... Ovaj, kako se zove, koji miriše na kleku malo. Tako da nema borovnice tamo. To je kleka. Ima borovnice. Evo, da me ubiješ, ne bi znao. Ljudi, evo, to je to. Bukvalno Blicker Street. Dario, bože. Hot Harris, samo Blicker Street. E, sada, idemo na ocenjivanje kolekcije od Burazera. Samo je Dario Mecanović, čekaj. Idemo da prebacimo gde mi je telefon. Da prebacimo njegovu kolekciju. Flavio Novembre, imaš li bolju prekladu 70 evra za zimu?
Herod ili Naxos? Naxos. Da li imam bolju preporuku za zimu od Novo Ambre? Brate, vanila i tobako, Vu Elegante. Evo ti. Znači, ovo, ovo ili ovo. Najbolji straight. Ahead. Dario Mecanović. Dario Mecanović, čekaj, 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 čekaj. Evo ga, Dario Mecanović, evo ga. Jo, brate, je li realno da si mi slao poruku koja nestaje? Čekaj. Uuu, ozbiljna kolekcija, odmah da kažem. Odmah da kažem, sad stavljamo Dario ovu sliku, čekaj, na ekran. Bap. I polako. Evo ga, čekaj. Kopi. Kolekcija pratilaca Demije. Evo ga, kolekcija pratilaca. Bam, bam. Evo ga. Samo imamo ocenjivanje kolekcija. Čekaj da se ja malo smanjim ovde. Opa, ovo je prethodna kolekcija nekog burazera. Image show. Evo sam lep i ja u odelu. Evo ga, boom. Ja, vidi ti ovo. Brate, ajde ovako, ocenjujemo kolekciju. Iskreno, opet se čuje većinom na levi zvučnik. Nemoj da me zezraš sad. Vidi ovako, ozbiljna kolekcija, odmah da kažem. Znači, tu je, čekaj, ne sliku da pomeram, treba sebe da pomeram. Znači, Naxos, Enigma, 10 od 10 parfemi. Sredat Boze, možda najbolja mansera. Flavia Lampression, iskreno, najbolji, sveži, jeftini parfem. Skinuli su Louis Vuitton 1/1 bezobrazno. Stvarno, mislim, nije 1/1 baš miris, ali, brate, ne mogu da mu nađem manu, ali ne mogu da mu nađem manu. A vidi, možda malo ovaj. Rohas Mustaš, odnosno brkovi. Meni malo miriše na Matoro, tako da, ali opet, to je stvar ukusa, mislim da je za zrele. 9,5 zbog miliona. Brate, 1 milion, ja znaš da sam skoro probao Armaf, Club de Nuit, ovaj, čekaj, brendovi, Armaf, jel ga imaju, evo ga, evo ga, ovaj Armaf miriše isto kao 1 milion. Evo ga, čak i piše, evo ga. Paco Rabanne 1 milion. Brate, ozbiljna parfemčina. Dopada mi se jer ga sad niko ne nosi, sad je unikatno. Meni je Leighton iskreno 5 od 10. Meni je Leighton 10 od 10 parfem. E, znaš što je problem? Što ovaj parfem znam da je jako redak i da je jako skup, a nisam imao prilike da ga probam i ne znam kako se zove. Ali znam o čemu se radi. Leighton 10 od 10. U Satin Mood, iskreno, ozbiljna parfemčina, sladak, jak, na Somato Pardon da ga pojedeš, Garuda. Inače, ovaj parfem miriše kao na Somato Duro, ali još unikatniji i još bolje. I mislim da ga samo Dario i ja imamo na celom Balkanu. Evo ga ovde. Jules et Mad Garuda. Givenchy Gentleman, možda čak i najbolji Givenchy koji su izbacili. Flavia Coral. Parfum koji je bolji od Kirketa. Iskreno, brate, ne mogu da mu nađem zamerku. Možda mu fali neki sveži parfum. Ne, zapravo ima sveži parfum. Ovde. Ima Enigmu, ima... Brate, ima sve je. Fali mi malo svežih parfema, samo jedan parfem. E, vidi ovako, gde mi šaljete kolekcije? Znači, kad hoćete da vam ja ocenjujem kolekcije, ja sam rekao, znači, da bude donacija minimum 2 evra, da ne bi bilo kao prošli put donacija za 1 evro milion i onda ceo live bude ocenjivanje kolekcije. Znači, minimum 2 evra donacija i u donaciji mi napišete vaš Instagram gde ste mi poslali sliku na čovek parfem. Kada to uradite,
Ja na donaciji pročitam koji je vaš naziv Instagrama, uđem na Instagram, skinem sliku i radim ovako ocjenjivanje. Je li dobro traje taj Arma Fan Million klon? Da. Oduševljen sam. Moram da ga kupim sad. Tako da, eto, iskreno, za ovu kolekciju šta biste mu vi dali? Ja bi mu dao, samo zato što mu fali svežih parfema, ja ću da mu dam iskreno 9,5. Možda je on najbliža kolekcija savršenstvu što sam vidio do sada, u smislu sve što je birao, baš je ciljano gađao i pogađao u centar. Šta Dariju ja preporučujem da uzme kao sveži parfem? Evo ovako. Recimo, realno, mogu bi da uzmeš, ne moraš Celestijala. Uzmi, brate, ako hoćeš Marc Antoine Barroa Ganime do 200 evra, nebitno, uzmi ili uzmi ovaj koji je dosta jeftini, Celestijal, jednako dobro radi. Mogu bi Turahi Blue da uzmeš kao sveži, pošto je mnogo jak, otrovno jak. Mogu bi, recimo, Sauvage Elixir da uzmeš. Turahi sam uzeo, odlično, odlično. Mogu bi da uzmeš od Niš parfema, mogu bi da uzmeš, čekaj samo da imamo, da li oni to imaju ovdje. Znači, rekao sam Marc Antoine Barroa Ganymede. Mogu bi da uzmeš od svežih parfema, pa Negri najreš, Tweed iskreno. Od svežih parfema, ovo. Ovo ti je, po mojom mišljenju, možda i najbolji sveži Niš parfem za leto. Evo ti. Sergio Frenesansa. I pritom nije skup, brate. 140 evra, a mirišeš na ceđeni limun, mentu, mojito. 1/1. Jao, što dobro miriše ovaj kuirde. Kako se zove? Creme de cuir. Razbija. Grinli možda. Može i Grinli. To je to. Tako da, eto, u principu, da vidimo, to je to, ljudi. Ocenio kolekciju. Ljudi, lupite like dugme. Ja se zahvalim sada što ste došli na live. Ja sam malo kasnio, tako da, izvinjavam se, neću više. Đorđe Đukić, evo, ajde Đorđe, tu da ocenimo kolekciju, pošto sad donirao. Hvala još jednom Dariju Mecanoviću, znači ozbiljna kolekcija. Đorđe Đukić, ajde ocenimo i Đorđu. Evo ga, Đorđe. Ujebo. Ljudi. Ljudi, da li ste spremni? Znači, Đorđe Đukić me ozbiljno zezno. Ljudi, niste spremni. Ali niste spremni za ovo što ću sada da vam pokažem na ekranu. Morat ću da skratim, zato što je sad kraj live-a i bukvalno ono, odoše svi da spavaju, ali... Samo da vam pokažem šta je Burazir poslao. Ljudi, niste spremni za ovo. Samo ću to da vam kažem. Copy. Pazi ovo. Bata mi je poslao kolekciju od 1000 parfema. Šalim se, ne bukvalno, ali ono. Baš mu ga je dao. Skoro ko ja. Skoro ko ja. Ajde bre. Pazi ti ovo, brat. Pazi ti šta je meni brat poslao. Brate. Pa ja ne mogu da vidim koliko ovdje parfe... Mora da se sklonim. Čekaj, se sklonim ja. Da se smanji malo. Brate. Lik ima parfimeriju, što kaže Dario. Buko. Pogledaj ti ovo. Pogledajte vi ovo, brate. Šta je ovo? Svaka čast, brate. Znači, evo, ajde malo da se ja prošetam po kolekciji. Vrhunski dizajnerski parfemi.
Vrhunski, sve 10 od 10 parfemi. Ovo je Shanga Food mi je malo bez veze, ali sve ostalo vrhunski. Pazi, Mugler Pure Havan, vrhunski. Sve Sergio Faye Parfums de Marly je uzeo. Najbolje rođe, jer ovo Parfum de Nuit 3. Jo, brate. Ovo parfem košta 1.500 evra, ljudi. Ovo je ovde. Ovaj parfem ovde košta 1.500 evra, brate. Mask Milano, Inisio. Pazi. E. Ovo je ovde. Prati, ja mislim da ovaj bata mene prati. Čini mi se da me prati. Vidim da baš dobro bira parfeme. Amber Absolutely od Fort & Manly. Brat zna. Brat zna koliko je sati Obotnikov. Jo, brate, šta je ovo? Bakarati, Kuržani, Molekuli, Montale, Tom Fordovi, Diptik. Brate, iskreno, ljudi, aj se ne lažemo. Desto deset. Jebika. Prva desetka. Prva desetka, braćo, ko hoće neka čestita, Đorđe Đukić, eto. Brate, pogledajte ovo, pogledajte vi ovo. Mislim da je sad vreme da zatvorim ovaj live, brate. 10 od 10. Ljudi, parfemanija.com, sajt gde kupujemo parfeme. Fragrantica.com, sajt gde se informišemo o parfemima, bukvalno imaju sve parfeme koji postoje na svetu, note, koliko traju i tako dalje. I probajparfem.com gde kupujemo probe, odnosno uzorke parfema. Ja se nadam da je onaj bata uzeo Diorom Intense, što je pitao deda uzme ovaj kako se zove, deda uzme dekant. Ja sam čovjek parfem. Vama hvala na poklonima, na donacijama, na gledanjima, na lajkovima. Lupite like dugme, svaka vam čast i za kolekcije, za sve. Lepo spavajte, odmorite. Ja sam čovjek parfem, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao!